Međutim, ja duboko verujem ono što sam im malo pre rekao, da ova zemlja sa minimalnim ulaganjima, zemlja u propasti i toliko laganja i ulagivanja da je to već postalo nesnosno živeti. Mislim da svaki pošten čovjek treba da pruži neku vrstu otpora i da se otvori dijalog u zemlji, da govorimo otvoreno o stvarima koje nam se događaju. Toga nedostaje, nažalost.